Laktaši će u 11. kolu gostovati kod ekipe Brda u Hambarinama. Sa nama je vezni fudbaler Mihajlo Amidžić koji će nam više reći o atmosferi u ekipi kao i očekivanjima pred sutrašnji meč. Izvolite. Pa sigurno da se očekuje jedna jako teška utakmica. Ekipa Brda je kvalitetna ekipa koja igra jako dobro kod kuće, ali mi želimo da nastavimo naš pobjednički niz, da se u Laktaša vratimo sa 3 nova boda. I ovom prilikom bih još htio da pozovem sve navijače ako su mogućnost da dođu da nas podrže i ovo gostovanje. Hvala.